Vlasnik lepog lica i šarma imao je mogućnost da postane kogod poželi. Rodio se u malom gradu, ali je oduvek znao da tu neće umreti. Jedinac koji nije morao ništa da deli, razmažen od silnih tetaka, ujni i ujaka, bio je pravi kralj. Njegovo detinjstvo je u mnogo čemu slično kao detinjstvo drugih ljudi. Može se reći da je čak i bolje. Majka koja ima neku crtu umetnice i otac koji ga nemo voli. Jer on tačno zna koliko ga je puta otac zagrlio u životu i to jasno kaže. Tada i tada. Nije ga barica koju je ipak jednom video u uglu očevog oka sprečila da otpočne lažni život pod lažnim imenom. Toliko je dobro plivao po tom brlogu u kome se našao da mu je, kada je pokušao da ponovo zgrabi svoj život, ovaj izmicao i kreveljio mu se kao nekada Kozlić na fiskulturi. Te njegov alter ego je toliko dominantan i jak i čini neke stvari koje zapravo ni mi sa svojim pravim imenom ne bismo smeli, a stvari o kojima možda i maštamo. A opet njega volimo. On nam je simpatičan, on je lep, on je zgodan, on je šarmantan, on je jedan Don Juan. Sve do trenutka kada poželi da se konačno skrasi. Taj moment kada on prvi put osjeti iskrenu ljubav, da mu se zaista neko iskreno dopao, da se on iskreno zaljubio, to je moment loma. Za mnoge ljude je moment poleta, kao što je i zaista bio za njega, ali od tog momenta postaje krah. A njegov život postaje horor. Na šta smo sve spremni, koliko smo spremni i zapravo kolika je čovek zver. Kada se prikrijemo iza laži i zamaskiramo svoj pravi identitet, dizgini popuštaju. Ivan Sedlar je jahao uglavnom noću, a onaj čije ga je telo ugostilo je, u retkim trenucima odeljenosti, za sebe želeo nešto više, a ne samo isprazno opijanje, baljezganje u klubu književnika i slikanje ispod nečije suknje za dobar honorar. On je jedna kontradiktorna ličnost, ali opet na kraju u svemu tome možemo svi da se prepoznamo kako smo negde napravili kompromis. Neko kaže da je možda junak i šizofren, ali to je već na čitaocu da odluči. Deretin žiri odlučio je da roman Branke Selaković Glineni kralj bude štampan kao najbolji od 132 pristigla na konkurs. Sada, kada je roman već u rukama čitalaca, prisjeća se kako je primila prvu vest o nagradi. Zaista ceo dan sam bila u jednom divnom poletu i toj ponosnom elanu da eto, napisala sam nešto dobro. Intimno, ja volim ovaj svoj roman i drago mi je što je dobio nagradu, a opet ljude koji su bili u žiriju cenim, poštujem, ne samo što su meni dodelili nagradu, već zato što sam ja niz godina pratila njihov rad. To su ljudi koji su priznati u pozivu kojim se bave. I Branka je priznata u oba svoja poziva. Kao književnica ukoričila je već 4 romana, zbirku poezije i mnoge pesme i priče rasute po raznim jezicima. Kao novinarka postala je deo Radio Beograda kao jedna od 100 talenata.